se nadali pozivu za ovako ozbiljnu seriju? Ajde, ću ja da... Pa ne znam, bio je casting, pa ono, hteli smo da radimo, mislim ja bar. Priželjkivao sam, da, ali ne znam da li sam se nadao. Pa mene su verovatno neke poteškoće oko castinga i neke nepredviđene stvari, promene pola tog glavne uloge, da li će biti muškarac, žena, dovele do toga da eto sad igram tu ulogu. Tako da je bilo svašta pre toga što je verovatno meni išlo u korist. U seriji igraš mladu i ambicioznu detektivku. Da li je teško? Pa nemam pojma jer je danas prvi dan. Prvi snimajući dan, tako da, što je i dobro, ne znamo baš šta nas čeka. Tako da ne mogu da kažem da li je teško, to ne mogu da kažem, ne znam. Stefane, da li si zadovoljan tvojom ulogom? Zadovoljan sam, oduševljen sam mojom ulogom. Pa zabavna je uloga, zapravo lik je baš onako smejurija. Pa tako da sam prilično zadovoljan. Volim da igram takve likove. A koliko se vaš život razlikuje od vaših uloga u seriji? Uvek ima sličnost, drastično se razlikuje, ovo je nešto potpuno, mislim, ali uvek ima sličnost. Mislim, glupo je da odgovorim jedno i drugo, ne znam. Da. Pa da, dovedeš ga uvek šta god igraš u vezu sa sobom, koliko god možeš, a opet igraš drugog čoveka, mislim, da. Hvala ti. Kakva su vam očekivanja? Velika očekivanja. Ne znam da li uopšte trenutno imam neki prostor da razmišljam o očekivanjima, nego da se baš konkretno bacim, jer baš će biti nategnuto s vremenom i mislim sadržajem koji treba da se snimi. Ne razmišljam o očekivanjima, samo konkretno najviše što možemo da budemo otvoreni, kreativni, pametni, nemam pojma, da nekako budemo prisutni, da to, kako da kažem... Iznesemo. Pa da ispričamo tu priču, eto, da ispričamo priču. Priča je bitna, očekivanja u drugi plan.